Ćao svima ljudi, ja sam Lazar. Ja sam Mića i danas ćemo jedan drugog pitati pitanje koje do sad niste imali priliku da čujete. Ja ću prvi da krenem. Lazare, šta ti ljudi govore da im se sviđa kod tebe, a tebi je to potpuno nebitno? Stari, okej, čekaj. Da mi ne predstavi uopšte da mi je važno. Pa ja volim svaki kompliment da primim. Mislim, ne znam šta da kažem sad. Jel ti imaš nešto na šta ciljaš, pošto me poznaješ ili... Nemam. A? Nemam. Ne znam. Šta može Znači, tebi su svi komplimenti izuzetno važni. Da, može da bude tako. Ja sam glavu horoskopu, pa neka... I to je odgovor. Čekaj sad, ide jedno pitanje za tebe. Da li postoji verzija tebe koju nikad nisi pokazao online? I ako da, koja je? Postoji, definitivno, i to je... Joj, sramota mi da kažem. Ali hajde, nema potrebe da bude. Kao potpuno ja. Kao potpuno ja. To je verzija ona koju se ja glupiram, igram, pevam non stop, tako da eto, recimo ta. Da, ja sam postavio pitanje kao da si ti mene ovo pitao, znaš da bi isti odgovor bio, jer to je moj jutarnji ples i te gluposti. Naravno, samo ti si to i prikazao, ja ne. Sad je tebe pitan. Da li je tvoja autentičnost uvijek bila snaga ili si nekad osjećao kao teret? Ovo je brzo prešlo u psihoterapiju. Definitivno je bila teret i mislim da je to slučaj sa svakim, jer kada si u osnovnoj školi, kada si među decom, imaš želju da budeš kao svi drugi, da ne oskačeš ni na koji način da bi bio prihvaćen po svaku cenu. Tako da sam pravio kompromise koje nije trebalo da pravim. Ja sam imao kratko ošišanu kosu, kupio sam džak za udaranje, htio sam da treniram boks, da bi bio prihvaćen. Gledao sam na silu fudbalske utakmice i tako dalje. Mislim, možeš mene da zamisliš. Tako da je bilo poprilično intenzivno, ali da. Ne mogu, ali dobro. Pitanje za tebe. Kome se diviš zbog autentičnosti? Ima ih mnogo, ja znam. Ima ih mnogo, ali sam mi nikad ne pada na pamet. To su oni tvoji kao predmeti obsesije. Predmeti obsesije. Pa uglavnom likovi iz serija. Dobro, pa zato. Filmova. Ali recimo, ciljaš na nekoga konkretno? Ciljam na fiktivnu Daenerys Targaryen, first of all. Naravno. First of her name, kako već ide? First of her breaker of chains and mother of dragons. Recimo, ona je jedan od tih likova, zato što čak i u trenutku kada su je svi osuđivali, ja sam je branio i dalje podržavam svaku njenu odluku. Dobro, eto. Uglavnom, to su uglavnom neki moćni likovi. Čekaj, mogu da dodam nešto? Možeš. To su likovi koji nisu bili na početku moćni, nego su morali od nule da postignu sve to što su postali. I bukvalno, to je tačno vidiš profil lika u serijama ili filmovima koji će Mića da obožava. To su uvek ti likovi, od 0 do 100. Hvala, odgovorili si za mene bolje nego što bih ja. Da, dobro. Da, ali istina, potpuno tačno. Šta je najhrabrija stvar koju si uradio u ime autentičnosti? Koliko su moje pitanja teže od toga? Preteška su pitanja, znači bukvalno gasi kamere da odgovori. Ne, potpuno ja, okej. Pa mislim da je to bila odluka da snimam za društvene mreže. Mislim da je to meni bilo kao ogroman teret, ali na kraju se ispostavilo kao dobra odluka nekako da krenem u tom smeru, ne znam. Aha, okej. Ne znam, možda to, zato što znam da je to bila jedna stvar u kojoj sam bio potpuno autentično ja, ali sam se pravio samo da napravim plašio sam se da napravim samo taj jedan korak i da kliknem post. I onda kad je krenulo sve nekako, mislim da sam ogromnu količinu straha kao prevazišao, da. Tako da nek bude to. Da li si nekada osjetio pritisak da se uklopiš i da si morao da biraš između toga da budeš svoj ili da budeš prihvaćen? Znači kao, bukvalno si bio na toj klackalici kao... Ti znaš moj odgovor na pitanje, verovatno. Ja sam imao te porive koji su trajali jako kratko i kad shvatim taj poriv da postoji u meni kao da se uklopim i ta neka želja, ja onda odem u totalno drugu krajnost, to je sve bilo ranije, ali eto tako je bilo. Odem u totalno drugu krajnost i budem i previše nekako izveštačeno svoj, da svima pokažem da se ja ne uklapam sa svima, da se ne stapam sa masom. Tako je bilo u osnovnoj školi, u srednjoj školi, na fakultetu i tako dalje. Odnosno, autentično suprotan od drugih. Da, autentično suprotan od drugih. Nego kontra, samo kontra. To je sad nešto čime se ne ponosi definitivno i ne stojim iza toga, ali tako je bilo, tako da da. Da, eto, to. Sad ti ja mislim vidiš. Moje pitanja su mnogo teška, izvini, nemoj da se posvećamo s toga. Da ti neko sad ponudi punu slobodu i budžet da praviš bilo koji sadržaj bez ikakvog algoritma i publike na umu, šta bi to bilo? This is a good one. Čekaj. Znam. Čekaj.
Pa okej, napravio bih bukvalno neku TikTok seriju koja bi bukvalno izlazila samo kao u TikTok isečcima, u kojoj bih, naravno, ja bio glavni lik, a ti bio glavni negativac. To bi bilo, to bih uradio i tipa, želeo bih da živim život koji je toliko peaceful, onako na nekom ostrvu, da samo budu kadrovi zelenila i plavetnila i Mile koja trči okolo i da bukvalno samo upalim kameru i snimam kao da se tamo ništa ne dešava i da svi to konzumiraju i budu u fazonu, wow, ovo je cool. Eto, možda to. Ja isto želim da odgovorim na svoje pitanje ovdje. Ja bih voleo da uzmem jednu staru, ogromnu kuću, recimo da imam neograničen budžet, staru, ogromnu kuću i da ja tu kuću preuredim u potpunosti i da onda ljudi isprate kroz moj sadržaj kako se to dešavalo. I baš me briga da li bi bilo gledano, da li bi se publici svidilo, ja bih to najviše voleo da snimim. Hvala na ovom odgovoru, značilo nam je. Koji je tvoj potpuno trenutak u posljednjih mjesec dana? Evo, mogu odmah da kažem. Setio se zapravo, to sam uradio u proteklih 4-5 dana, a to je da sam ponovo sebe natovario obavezama, krenuo sam na španski i krećem na još jedan klub gde trčim, a ja trčanje baš i nešto ne volim. Kad si krenuo na španski, kad si krenuo na trčanje? Ono meni ovo ništa nije rekao. Tako je, to su moje spontane odluke koje sam shvatio da želim, ali da sam u prethodnom periodu sebe štedeo dodatnih obaveza da se ne bih preopteretio, što nikad nisam bio ja. Ja sam uvijek volio da se malčice preopteretim, po znacima navoda, da bih funkcionisao najbolje, tako da od sad idem i na španski i u klub trčanja, koje čak ni ne volim toliko, ali prijeće mi to društvo tamo, tako da. Pa fenomenalno, nemam pojma, morat ćemo o ovome da pričamo posle. Kad se završe kamere, nemam pojma ni za što od ovoga, ali jedan od fun faktova za Miću jeste da Mića kao full razume španski. Znači, on je ona generacija koja je odrasla na španskim serijama, on bukvalno kao ljudi pričaju španski i Mića kao kapira. Eto, šta god da si rekao sad, da. Ovo je fenomenalno, okej, super, bravo, nisam znao. Tamo razumeju, vidimo, isto generacija moja tamo, šta se rekao. Evo ovako, 6. Ne, sad sam ja. Kako bre? Sad ja postavljam pitanje. Da li si ikada osjećao pritisak da se urazumiš ili smiriš, pod znacima navoda, da ne budeš previše? I kako si odgovorio na to? Okej. On meri u španskom, koja je aktivnost, koji je Mama, tata, ovo je trenutak da vi izgasite ovaj podcast i izlazite iz ovog videa. Nažalost, moram da rentujem malo. Da, pa definitivno u kući kao sa puno dece. Ja sam želeo da se istaknem, baš. I onda bih ja bio onako karikaturica koja bi bila over the top u svakoj mogućoj situaciji. Onda sam imao te momente kao ponašaj se kad su tu gosti. Kao nemoj, don't do too much, nemoj da preteraš. Ja sam volio i da pevam i da igram. Mene kažu Slava, idi recito, ja stanem pred svima. Onda kažem svi aplaudirajte, onda oni svi aplaudiraju. I onda su kao mama i tata bili ti koji su nekad umeli malo da iseku ta krila. I onda sam morao sam da ih izgradim kasnije u toku života, ali eto, morao sam malo da ih isprozivam, šta da... Ovo je otišlo u potpuno drugom smeru. Nisi ciljao na ovo kada si postavio ovo pitanje ili šta? Ne, nego nisam razmislio da li će moja pitanja probuditi bolno sećanja. Pa, ne znam šta da kažem. Odgovornost je na tebe što si mi postavio ovo pitanje, tako da mami i tata ljutit će se na Miću. 5. pitanje. Koji deo autentičnog Mića, ovo sam bio, šta mi se ovo vraća, samo sekund. 6. Koja je najveća cena koju si platio jer si ipak odabrao da budeš autentičan u nekoj situaciji, odnosno umjesto da se foliraš? Ja ne znam da li ovo i smem da kažem i da li opet je otišao u drugom pravcu, sad si ti meni postavio jako teško pitanje, pošto je cijelog mog života moja autentičnost bila to hard work, ali do besvesti, do onesvešćivanja. Ne podržavam to, nemojte to da radite, pazite na svoj um i na svoje telo, ali to sam bio ja i onda sam tako preterao u vreme studiranja sa učenjem, učio sam više nego što bi trebalo, da, to je moguće, po 15-16 sati ceo dan, spavao 4 sati i tako mesecima i mesecima. Tako da cena koju sam platio za to jeste zaboravljene godine studiranja, ničega se ne sjećam od tad, propušten, što bih ja rekao, taj mladilački život, izlasci i tako dalje. Dok su moje kolege izlazile, ja nisam, a mogao sam, nije da nisam. Tako da, eto, recimo to. I posle toga sam krenuo na psihoterapiju. I onda se... Ali važno je prihvatiti... baš oparila. Tako je, važno je prihvatiti te trenutke da ste nekada bili takvi u životu i tako dalje. Jer bez tog prihvatanja ne možete da nastavite dalje.
Da. Ja sam upoznao Miću u periodu kad su i dalje postojali ti tragovi te njegove hiper puno obaveza ere i sada si bolje nego tad, tako da bravo za tebe. Hvala. Sad mislim da ideš ti. Slušaj sad ti vraćam za ovo pitanje. Šalim se, ovo ti je pitanje kao Keca na 11. Dobro. Da li se tvoja autentičnost menjala i da li si danas ti drugačiji nego ranije, ali i dalje iskren? Dobro pitanje. Ti si baš ovo promišljao dobro. Hvala, Mićo. Pa ja mislim da sam u svakoj svojoj eri, a postojim na mrežama evo skoro 3-4 godine, u tom trenutku sam to bio ja. I onda tipa sad kada se vratim i kad pogledam sve moje faze, to može prema kosi najviše da se vidi jer sam stvarno imao faze znači bukvalno to je bio jedan žbun, pa je onda bila malo kraća coverage-ava, pa sam se ošišao na buzz cut, pa je onda bio sam i plav, pa sam htio da budem ginger. Uglavnom je kosa to problem. Ali hoću kažem da sam u svim tim fazama to bio u potpunosti ja i sad da me pitaš sad se osjećam kao u potpunosti ja, a možda ću za par mjeseci da kažem jao, Lazar je tad bio kao folirao se, lagao je samog sebe za nešto čega u tom momentu nije bio svestan. Ali sad trenutno bih rekao da ovo ja sam ja, nekako ne znam. Mislim da... Slažem se, da. Da je samo važno da si u kojoj god da si eri života budeš u tom momentu autentičan. Da, pa ne možeš da promišljaš unapred da li ću se ja sad sviđati sebi za u nekom periodu. Ja znam da ću sebi biti cringe za 5 godina, 10 i tako dalje. Isto, slažem se i za tebe i za sebe. Kad pogledam tako neke radije bih izbrisao sve vide do ovog trenutka, pa onda, a neću da pričam nešto. Ali dobro je to što si rekao, jer meni je skoro prolazilo kroz glavu da li da uđem na moj profil i obrišem neke svoje kao stare videe, zato što, brate, stvarno ima svačega tu, bože, sačujem, meni izađe neki memories, ja sam u fazonu, kao ljudi prihvatam kritiku kao bio sam cringe, kao dižem ruku i kao priznajem, bili ste u pravu, ali sam u fazonu ostavit ću zato što se tačno vidi taj razvojni put i kao nekako to sam tad bio ja, šta god, kao nema veze. Slažem se. Šta te čini potpuno ja? Ja tebe pitam. Kako bre, Mićo, sad ide moje pitanje, mislim, svakako isto pitanje. Šta tebe čini potpuno ja? Sigurno tvoje ili moje. Ja tebe prvi treba. Ja prvi tebe treba pitam. Ok, ajde. Šta te čini potpuno ja? Muzika, jako volim eru 2000-ih, to me čini potpuno ja, ta muzika kad krene ja se osjećam, bukvalno mi osmeh odmah dođe na lice i volim te neki kao, uglavnom kroz muziku, volim i te kao naše dobre repere i onda se tu kao izgasiram i onda mi odredi na te dve strane. To je potpuno ja sam kada radim skincare uveče i kada deep talkujem sa prijateljima, to jako volim. Šta je tvoj odgovor? Ako kažeš Billie Eilish, ja idem o tom kablove tamo. Ja sam ljudi njega pokušao da pa neću reći emancipujem zato što svaka muzika vredi nešto. Međutim, ja sam jako agresivan kada se meni nešto dopada u načinu koji ja želim da to utičem na druge ljude. Autentično ja jesam ja koji ide na koncerte. Znači, to bih rekao, to je moja nova era. Obožavam koncerte, obožavam da putujem kada su koncerti u pitanju, obožavam da treniram. To je, pričam sve u sadašnjem vremenu. Ranije to nije bilo tako. Obožavam da treniram, hranu sam potpuno nekako izbacio kao faktor koji volim, tako da recimo pas, treninzi, putovanja i glavno to je neki progres. Znači uvijek stvarno da postoji neka linija u mom životu gdje kao idem dalje i dalje i dalje. Nije to uvijek dobro, nekad treba malo napraviti neki plato, zastoj. Odmoriti, osvrnuti se, ali... Neka treba i pasti, Mićo. Kako ti to zvuči? Neka treba da ljudi imaju malo kao ne duvaj zbog bubice. Ne stojim za Lazarovih riječi, ali da. Okej, sad ja treba da završim ovako. Završi rečenicu mog stila, ja sam potpuno ja. Sad ja tebe treba da pitam. Kako bre, čovječe, malo pre si... Evo i ovo je on, i ovo je on. Znači on je potpuno neorganizovan, tako nešto, haos, njemu vlada. Ja tebe pitam, pa ja sam prvi krenuo, ja treba i da završim. Okej, dobro. Završi rečenicu u mom stilu, znači pričat ćeš iz moje perspektive. Ja sam potpuno ja kad... Pazi. Šta ćeš? Ovako. Ja sam potpuno ja kad citiram rečenice iz mojih omiljenih serija na način kao da su to epske rečenice, iako zvuče jako basic, tipa I am everything. Jel postoji ta rečenica u Wheel of Time, jel da? Tako nešto. Postoji, moraš da im daš to. To, ja sam potpuno ja kad citiram rečenice iz serija i
Ja sam potpuno ja kad random dajem prepametne kao naučne činjenice. Mića će bukvalno da vam ono na najneobaveznijoj bleji kaže nešto što je toliko bukvalno ono mind blowing da je to neverovatno. Ja jako to volim. Kad kažeš nešto na tako prost način da mi se samo zalepi i ja razmišljam o tome danima. Kao ono što smo pričali skoro za šta je bilo gde se stvara krv u koštanoj srži, u kostima, zašto? Da se sva krv stvara u kostima, na primjer to je to. Ali zašto je fora? To bi trebalo svi da znaju. I tako dođe i baci, eto to. Da. Pa ovo je zapravo dobro i ovo je možda nešto najautentičnije kako me neko opisao. Iskreno, da. I want everything, to je iz Witcher serije. A to je rekla ova... Da, crushed between two forces of nature is the will of time. A tamo je Yennefer. Pamtim sve kao slon, tako da, savršeno. Sve ti za mene. Ja za tebe da odgovorim na isto pitanje. Ja sam potpuno kad ujutru, pre doručka, pošaljem svim prijateljima, njih 10 video kako igram na najgnusniji mogući način, uključujem ruke, noge, zadnjicu i tako dalje. Definitivno, ja sam potpuno kad izađem na neku laganica, žurku, da nije ništa wow, da je nešto bez očekivanja. I ja sam potpuno kad se bučem onako kako mislim da je dobro, kako ja mislim da je dobro, i izađem napolje. Okej. Moglo i bolje, ali onako, ne mora uvek biti, ne mora čovjek uvek biti dubok. Da se završilo na ovoj prvoj za moj jutarnji ples, to je stvarno jako poznata stvar u mojim uskim krugovima, ko ima privilegiju da vidi taj video, to je blago. Okej, dobro. I šta sad? Sad izlučimo kartice. Sada teži deo. Sad malo pre si ti prvi, ajde sad ću ja. Ne volim. Instagram caption iz glave. Izmisli caption koji je 100% tvoj vibe. Ja treba ovo za sebe. Okej. Aha. Kao za opis slike. To mora da bude nešto jako kratko. Ne volim neke opise dugačke. 1 do 2 reči. Uglavnom nešto što ima veze s Beogradom. Pošto se uglavnom kad se slikam se negdje u Beogradu i onda tako nedelju u Beogradu, ne znam, nešto na taj fazon. Kao da bude onako low-key. Ja, kao da bude low-key, dakle, bude lagano. Kao ja sam spontan, jako idem na te neke kao žurke i smeškam se i lep sam. Mrzim captione i za sebe i kad moram da napišem brendovima, to mi je nešto najgore. Najteže ubedljivo caption, to ne može da se smisli. Istina ili mit? Ispriči nešto o sebi, a neka drugi pogodi da li je istina. Aha, ti to treba, okej. Ali je ovo teško. Meni se ovo gnusne stvari padne, ovo ne mogu da kažem. Izbacit će me sa snimanja. Dobro, reci nešto raz. Ja moram da izvučem ženu karticu da bih ostao u ovoj stolici. Reci nešto potpuno svoje u 3 reči. Moj moto, fazon, stav bez objašnjenja. Daenerys Targaryen, sam slušavam se. Nemoj. Moć, vatra, znanje. Nije se šalio. On se nije šalio za ovo, ja ne znam kako vam da objasnim da je ovo bukvalno definicija tebe. Ove 3, vatra tu i tamo, ali moć i znanje je to. Znaš kako kaže onaj knowledge is power i onda kaže power is power. Ne znaš odakle. Kažem vam da je rečenica basic i da on izgovori kao da je epska. Znači, okej. Poruka sebi u kameru. Šta bi sada rekao sebi iz prošlosti? Dobro da ja to nisam izvukao. Onda bi bilo samo bip, jedan jako dugačak bip. Da. Okej, čekaj. Okej. Rekao bih da nikoga ne uskrati pravog sebe, jer kada je postao pravi ja, tad su ljudi krenuli najviše da ga vole i tad je najbolji sistem podrške razvio. Prosto da bez izgovora, bez izvinjavanja bude potpuno svoj. Uvijek je tako. Stvarno je uvijek tako. Znaš, ono kad se trudiš da se svidiš nekome i tako dalje i onda se izmeniš stupan, kreneš da sviraš gitaru, meni se to dešavalo i tako dalje i onda ništa i onda se bukvalno za ono odustaneš i počeš da se ponašaš kako se ti inače ponašaš i tek tad priučiš. I dolaze ti ljudi, bukvalno sami ti dolaze ljudi. Kada si ti sam poseban, odnosno autentičan svoj, bukvalno se lepe za tebe. Još jedna. Kako je ostavio ovu karticu? Ja nisam sve ovo. Imitiraj svog para u 5 sekundi. Glas, pokret, izraz lica, brzo i iskreno. God. Ma idi bre. Ne može tako se ponaša. Eto, to je laser.
Da, i to je stvarno deo, bukvalno porodično, to je meni porodično, da smo svi, je moguće, Da. To je toliko dramatično, da. Oni su tako dramatični. Eto, to. Približili smo se kraju i za kraj su nam ostali samo pokloni. Ja sam Lazaru izabrao jedan poklon iz DM asortimana. On će znati zašto. Molim te da se ne naljutiš, obećaj. Ajde, okej. Sredstvo za čišćenje WC šolje. Anksioznost, priča se o tome na internetu. Jel da oversharujem sad ove sekunde? Ne. Okej, hvala. Protumačite ovo kao da jako volim da čistim. Da. Recimo, neka to bude... Naravno, pa to je razlog iza svega. Okej. A ide jedan sad poklon za tebe. Ja ću se ne ljutiti, to znaš. Ne, ovo je poklon za tebe koji ima mnogo smisla i znam da voliš jako ovaj proizvod. To je maska za stopala. Ja mrzim stopala. Svoja i svačija stopala, ali hvala. Jel mogu da kažem zašto? Hvala. Aha, reci slobodno. Radio je neki peeling za stopala iz DM-a, stavio tu kesu i njemu su se 7 dana ljuštila stopala, ostajala mu je koža u čarapu. Ali zato sada imam najmekša stopala na svetu. Nikog Oversharing, ali eto, to je jednostavno. Hvala ljudi što ste nas gledali, nadam se da ste nas bolje upoznali kroz ovaj kviz i da vam se dopalo ono što ste imali da vidite. Mićo, odjavi do kraja. I pišite u komentarima šta mislite šta je razlog iza Lazarevog poklona. Ja sam sve vreme gledao u pogrešnu kameru i nemoj da to pišu. U komentarima ja ću lično da si prijavim i da brišem komentar. Vidimo se, Ćao!